Dobar dan, ljudi. Danas pričamo o nečemu veoma bitnom i ja mislim Borisu veoma dragom. To je nešto što je on otkrio u našem podcastu o Odiseji. To je pesma Kemala Malovčića, Čiji svatovi noća spevaju. Tačnije, Kemal Malovčić i Južni vetar. To je jedna, ovako ja bih rekao, ja sam je tad čuo, prvi put kad si ti spomenuo u podcastu, skinuo sam pesmu da bi je montirao u video preko onog Stargate-a i frapirao sam se, Borisa, znači mega ti hvala za preporuku. Šokantna je pesma, znači šokantno je dobra. Mislim da bi Boris hteo da da neku svoju interpretaciju te pesme. Ja naravno kao i uvek odvedem u nekom potpuno debilnom smeru, ali ja bih uporedio ovu pesmu, znači meni je, u smislu, ova pesma mi je taj savršen primer kako folk, ono moderna folk muzika, koja uopšte po meni ovde čak i nije moderna, meni ovo zvuči kao ono ancient shit, znači zvuči kao ono sa prerije muzika u digitalnoj formi, ali kako može da ima jednostavno taj neki kao kosmički zvuk, jedan bukvalno, to ljudi koji zna, ono, slušaju trance, goa trance, ili na primjer Tool, koji je najpretencijozniji i vrhunski, zaista vrhunski metal band, ali koji to važi za, onako, kao za sladokusce. Neko bi rekao da kao Kemal Malovčić i Tool nisu meč, ja bih rekao da jesu. Ja bih rekao da kao totalno može da se poredi, ali u smislu nisu teme iste, ali je meni jednostavno taj pokušaj Tula da napravi taj kao neki osjećaj kosmičkog jedinstva kroz, što mi kažemo, protestantsku prizmu, u nekom smislu mučeničkog, gde oni moraju da, to jest u smislu Kemal zna šta je kosmička dimenzija i on je prosto peva, znači to je ono iz blata izašlo i peva direktno blato o patnji muškarca, a Tool od toga mora da napravi neki ceo aranžman i sad to bude nešto ono specijalno, progresivno, inovativno na svaki mogući način da bi se dostiglo, jer je mnogo teže iz te prizme naučnog društva doći do kosmičke lepote i onda ti moraš da se cimaš mnogo, da skidaš, i oni to uspeju. Čak Tool to meni nekad kad ono slušam stvarno mi otvori čakru, ali čuje se u muzici koliki su oni trud uneli u produkciju, u aranžmane, u horror, da bi dosegli taj osjećaj koji Kemal ovako... Znači, samo ga frke, brate, izbaci. E sad, to je neki moj take koji ja mislim da nema veze mnogo sa Borisovom. Pa nije da nema, ne. Ja bih rekao da je to na mestu kada, znaš, sad pričaš... E, samo sekund, da kažemo da je Boris bolestan, ne. Ali već danima me drnda da snimamo Kemala i kroz bolest. I tako kroz da... bolest, da. Tako da čuće se bolest u mome glasu. Da, da, da. Da. Pa ne, vidi, to je ispravan stav na tu temu. Mislim, Tool je inače poznat kao bend koji ima najkompleksnije aranžmane i koji to koristi, ne znam, Fibonačijevu sekvencu i koji to ima, ne znam, kakve ono sviračke i kakve veće veštine, znaš, to ti je sad ono kao vrhunski muzičari koji su pritom vrhunski ambiciozni i pretenciozni i sve. I kao što si ti sam rekao, to je ono bend za pretenciozne sladokusce progresivnog ono roka ili progresivnog metala, kako to već ko hoće da zove. I odličan je, odličan I je. I odličan je, da, ja slušam Tool, mislim, ono volim kao njihov onaj album, 10,000 Days i još kao neke razne stvari tu, znaš, nema tu šta da se spori njihov kvalitet. Meni su oni na tom nekom tragu onoga proga koji je Pink Floyd zacrtao i zanimljiva je, znaš, ta cela priča da je taj progresivni to metal, rock, šta već, i ima nekako najviše od svih varijanta roka i metala pretenziju ka tom kosmičkom, znaš.
Da. Jer ja bih rekao da je Pink Floyd nekako vrlo sličan u tom smislu, znaš, vrlo su nekako na toj liniji i njihova Trebamo da muzika. analiziramo njih, oni su ludila. Da, oni su mi ono jedan od omiljenih bendova ikada, znaš. E, s tim što, pazi, sad kad pričaš o Kemalu, naravno, ne možemo njega da razdvojimo od Južnog vetra, od ta tri, jel te, ingeniozna, bravurozna muzičara, koji su, mislim, napravili onoliko vrhunske muzike, ali ajde, to je sad kao neka posebna priča, ali u svakom slučaju šta je ono specifično u Južnom vetru, što je važno jako za Kemala i naročito za ovu pesmu, to je ta jedna tendencija koja je prisutna onako manje više od početka industrijske revolucije na ovamo, a svakako od početka 20. veka na ovamo, a to je, znaš, ta neka ideja da ti kroz upotrebu savremene tehnologije pokušavaš da dosegneš nešto autentično i izvorno ljudski, znaš. Zato što živimo u industrijskom mehanizovanom svetu, mi se osjećamo ugroženi od strane, jel te, tih mašina koje su na sve strane i onda pokušavamo da dosegnemo nekakvu onu izvornost. Znaš, i sad to je ono što su svi antropolozi od početka radili, znaš, zašto su se antropolozi toliko zanimali za takozvana primitivna plemena i zašto su većinom njihove studije bile o plemenima koje su netaknute civilizacijom, zbog te Da. pretpostavke da tu nekako ljudskost ono, prisutnija, znaš. Da. To je inače ako Tool to radi tako što imate, oni skidaju tribalne ritmove. Čak koriste i te kao bubnjeve egzotične za introje pesama, znači oni imaju tu kao neku, da kažem, kao uvek, iako je visokotehnološki bend, u isto vreme oni imaju tu neku, kao istražuju očigledno i tu neku tribalnu formu. A kod Kemala je to meni ono sintisajzeri, ludilo, znači potpuno je digitalna muzika, ja ne znam da li ovde ima išta konkretno u ovoj pesmi što je Pa ono ono, ima pršte sintesajzeri, brate, na pršte sve strane. Sve. sintisajzeri, ali to nema veze sa znači ovaj koristiš sintisajzere da zvučiš kao brate, ono ne znam, pijani panje, ono Pa da, vidi, koji kad... vrišti ono u blatu. Pazi, ima i postoji više načina da se ovome priđe. Ja bih prišao ovome krajnje afirmativno, zato što ja stvarno mislim da je ovo neverovatna pesma koja ti, što kažeš, otvara ono čakre i ono uvodi te u svet više spoznaje. Ono, znaš, ti si u komentaru neko napisao da je ovo vatrena kočija koja ti dušu diže do Ozirisa i mislim, nemam primedbe na To to. sam ja isto, Da, jeste, da. I stvarno nemam primedbe na to. Stvar je u tome da je svojevremeno Rambo Amadeus jeli dao definiciju turbo folka, gde je on rekao da je to ono nekritička upotreba tehnologije, znaš. Sad on je tu onako malo trapavo, ali u principu nabu poentu, iako je on to rekao u jednom kritičkom tonu, a ja bih to rekao, kažem, afirmativno, ne kritički, da to jeste ono upotreba moderne tehnologije, savremene tehnologije. Mislim, Južni vetar je koristio te neke sintesajzere tek pošto su bili izašli na tržište, oni su se stvarno bili, znaš, Da, imali su opremili na taj vreme, ono, brate, investirali. oni su imali taj DIY trenutak, to ono do it yourself, da kao snimaju u kućnom studiju, znači sve nešto štap i kanap, ali u principu sa jako savremenim sredstvima i u principu, mislim, vrhunski muzičari, brate, ti ljudi ozbiljno šure, znaš, kao kad sviraju, ono, tu nema šta. S tim što je meni tu, znaš, ja bih njih poredio tu sa onim kalifornijskim pokretom lowbrow art koji je krenuo da bude popularan, ono, 60-ih, 70-ih, a grunuo na scenu 80-ih, da tu imaš tu, znaš, zanimljivu sintezu nekako s jedne strane umetničke nepretencioznosti i treša, a s druge strane i vrhunske tehničke veštine, znaš, zato što ti ljudi kao da pokušavaju da se, ne znam, nekome pravdaju ili nešto da objasne da oni zapravo šure kao muzičari ili u slučaju lowbrow kao slikari, ne. Jer ono, kad je umetnost cela skrenula kao ono više u konceptualu i u to neke ideje i u te stvari, ovi su kao zajahali to čisto ono, naš formalno prikazivanje svega, crtež, ono, da bude nikad bolje nacrtano, da pršti, ono, renesansna tehnika, ne. Umetnici kao Mark Ryden i ostali. Tako da je tu ono slična priča ovde sa ovim muzičarima. Znaš, ti što kažeš, Kemal zvuči kao pijani panj ono, u nekom blatu, to mislim delimično tačno. Ali isto tako čovek, brate, čisti talenat, ono, Ma znači čovek da, bre, da. peva, ubija kao. I to je, znaš, jedna od stvari koja je meni fascinantna u ovoj pesmi Ne, ja i sam to baš rekao u jako pozitivnom smislu. Ima taj da.
Kao što smo rekli da one, kako se beše, koptske one ikone su Da, najbolje. da. E, ovo je to kao, znači one prve ikone, najstarije, kad viš ono Isusa, ono iz tri poteza neke kriva. E, ovo je meni zvuk to pevanje, znači kao taj neki kao, ono, kao to kosmička energija, ono Ne, jasno. vrišti, proto, Da, ono. bukvalno. I to je naš, ako se sećaš one epizode South Parka, ono Imagination Land, kada oni pevanjem otključavaju put u tu neku višu dimenziju čiste imaginacije. Imagination, imagination. Are you gonna take us somewhere or not? We're already here. Koliko god to kod njih bilo sprdnje, jel te? Ali ja ovde naravno mislim da to za ozbiljno tako. Da čovek kao to pevanjem, brate, ono otvara te ono čakre koje si ti spomenuo i da je tu super stvar što ja mislim da na neki način samo pevanjem to i može da se uradi jer je ti naš koristiš svoje telo kao instrument, ono, i da Da. to je organski instrument, bukvalno ti je ono od kao krvi i mesa instrument. Znaš, nije ono violina ili ne znam klavir ili neka tako kompleksna stvar koju si ti napravio od materijala prirodnih ili Da. veštačkih, sad bila to flauta, ne znam, od srebra ili bio ono klavir od drveta, O, znaš, ili ovo je, synthesizer, brate, mislim, na kraju. ili sintesajzer od plastike i ono kao silicijuma. Ne, ovo je stvarno tvoje telo, brate. Ti pevaš iz svoga tela i to nosiš dah koji je ta božanska supstanca u tebi, kako to kaže u Starom Zavetu, da ti je Bog ono udahnuo dah, znaš, da se Da, te da, da. dah je ono Kopa što... mela, brate, u Baywatchu. Da, znaš, jer kao, na primjer, ta ideja duše je jako vrlo, jako blizu ideji daha, ono, mislim, kad kažeš, na primjer, na latinskom anima, što znači duša, to je ono animiran, kao nešto što je u pokretu, način da se anima prevede sa latinskog je takođe dah, znaš, tako da čim Da. nešto diše, čim se pomera, živo je, znaš. To je Tako da inače tim... Tulova pesma, između ostalog. Da, isto ima i to, da. Tako da je ta neka ideja da ti, znaš to, ono, pričom, pevanjem, a pevanje jeste, ono, ti nosiš dah, jel te, je kao da si jako blizu nekim tim, onako, višim sferama, znaš. Kada ljudi pričaju o tom turbo folku, jel te, znaš, i upotreba tehnologije i sve, nije samo ta potreba za autentičnošću, nego je to, znaš, taj kao orientalni zvuk, mislim, što je negde, jel te, sve važno, sve prisutno. Sad ja treba da kažem da sam ja čuo za ovu pesmu, kad sam gledao jedno predavanje, kako se zove, o Južnom vetru, koji su održali Miša Đurković i Ognjen Lopušina, Aha. i onda su oni Uživo pričali. predavanje ili? Nisam gledao uživo, gledao sam na YouTube-u, tako da mogu ti pošaljem link pa da ga okačiš. Tako da su oni pričali o Južnom vetru onako u celosti i o tome kako je, su između ostalog oni doneli tu te naše orientalizme i taj ce ono Radio Teheran trenutak i kako Južni vetar, Dobro. koji se i zove Južni vetar, jeli po, mislim, Da. vezi sa jugom, kao uneo te stvari i da su onda oni zbog toga bili onako proglašeni za šundi, za treši, za kiči, da su bile oporezivane njihove pesme, da su, znaš, ti ljudi prodavali neverovatne tiraže, kao da su izvođači Južnog vetra imali, mislim, tiraže veće od svih ovih, ono, nabeđenih hipstera tog vremena, ne znam, EKV, ono, Sherlock Robota, šta god. A Znači, to dobro, nije bilo od njih su uporedivo. mnogi imali, brate, veće Pa, tiraže. da je dobro, ali, znaš, to je kad ti razmišljaš kao o 80-ima, ti razmišljaš to kao EKV, znaš, sad, mislim, to je potpuno druga vrsta muzike, Da, ali je da, to da. nešto što ljudi uglavnom vezuju za taj period. Mislim, kao on, EKV nikad nije prodao ono jednu stotinu, brate, ploča koliko je prodao Sinan ili koliko je prodala ono Šemsa ili, mislim, Kemal, Da. znaš. Ili Dragana Mirković, koja je ovdje isto jedna od Dobro, tih ono tek, zvezdi. Da, brate. ono zvezdi. Ali ona je malo, da kažeš, i prevazišla popularnošću Južni vetar. Tako da negde su oni, brate, klali ono, mislim, imali su neverovatne tiraže, punili su ono stadione, šta god. Ali je to uvek imalo taj neki underground naš trenutak i uvek je To je bio moj, ono... to je sad, nastavit ću se baš na to, da je upravo poenta meni, taj underground Južnog vetra je zato što ti imaš, na primjer, mi sad lupa, mi smo radili, ne znam, podcast o Jayu, sad Da. mislim, Jay je u poređenju sa ovim, ono, vrh, tip of the iceberg, nije ni tip, Da, nego da, da. vrh na vrhu na vrhu, znači, i u smislu, meni je to strava kod narodnjaka, zato što su oni ogromna industrija i duboka, znači dubok, svuda su prisutni, Da. mnogo su veći od roka ili čak popa, čega god hoćeš.
I da ti u narodnjacima imaš to jednom kad kreneš da ulaziš to, brate, ono, otkrivaš samo, znaš, ulaziš to u deep web, ono, i kao Da, im, da. i ove, Treba i ti Tor browser za to. treba ti Tor browser, brate, i ono, znaš, ne znaš šta ćeš da nađeš, šta ti iskoči, ali, ove, e, u tom smislu, zato su meni impresivni narodnjaci, zato što je jednostavno, to uvek bila, skoro smo imali, baš imam raspravu neku, ovaj, u nekim komentarima sa nekim ljudima, to koji su poludeli zato što se snima film o Jay-u, a ne o EKV-u, baš konkretno to je bila rasprava. Da, Ove, i ja sam uzmano kao, pa mislim, kao, gde su pare? Ove, da. ali ne samo to, nego u smislu da je, da jednostavno su narodnjaci su od uvek bili svih vrsta, znači najtreš, najglup, banalniji narodnjaci i ovi isto su bili jedni jako ozbiljni profesionalni ljudi u pitanju, znači veoma Da. organizovani i to je jedna veoma profesionalna ekipa koja je izuzetno dugoročno onako radila zaista to na jednom da kažem ono firma bre, znači kao ozbiljna firma. I zato je meni zanimljivo to da ljudi imaju tu automatsku averziju ka ovom zvuku, ja to Da. znam. Ja sam to isto imao, znači ja kao, meni su trebale decenije, brate, da otkrijem narodnjake. Decenije, ja sam to ko mator čovek, bre, sa Pa pre da. 5 godina sam ja možda otkrio narodnjake, ili sedam. Pa ja bih rekao da je ta verzija koju ljudi imaju upravo ta nekakva ono zatrovanost kao autošovinizmom, gde tebi ne samo da je mrsko sve što se tiče tvog naroda, nego ti je mrsko i sve što se tiče tela, što se tiče emocija, razumeš, što se tiče te neke ono iskrenosti, brate, da ti, znaš, to da te kao nije sramota da plačeš, da tuguješ, da se veseliš, znaš, to je neka, mislim, dosta ono prisutna crta ljudskog karaktera, da to čak i u Bibliji imaš u Starom zavetu kada, ne znam, žena kralja Davida vidi njega kako se veseli na ulici i pleše onako nešto pijan i onda se njoj on malo zgadi zbog toga, znaš. Da, Kada da, ga da. vidi u tom nekom iskrenom, da kažeš, ono, stanju, zanosu, veselju, on kao, kao sad mi nešto nije više seksi, znaš. Pazi, mislim, to je ono stara priča, 3000 godina, bukvalno, ali, znaš, isti je kao, Strava, totalno kapiram isti fir ribu kao, koja vidi svog kao kralja, brate, da, koji koji ono je s kao, ortacima kao 2-0, naš kao da, i nije sad neki cool lik koji uvek smoren i kao nešto uvek u ćošku, znaš, kao, to je cool, a ovo da se ti, brate, iskreno veseliš ili, ne znam, plačeš, nebitno, ovaj, to je nekako fuj, znaš. Da, I da, da, sad, da, da. ne znam sad da ne pričamo o tome da ne odemo u tu stranu, ali je, ono, jugoslovenska scena, tako 70-ih, 80-ih, imala tu neku čudnu, brate, bolest, a neki ljudi od iste boluju i dalje, da je to sve što dolazi sa zapada do jaja, to rock, ne znam, i slično, i pop i sve, znaš, i, a kao sve što dolazi sa istoka je fuj. I onda će to kao čak i da se ono oporezuje, bukvalno ti treba 5 puta više da platiš ono za, ne znam, ploču Zorice Brunclik ili, ne znam, ono, ovaj, Sinana Sakića ili tako nekoga, nego da platiš, brate, za, ne znam, neke Beatles-a. idole, neke Beatles-e, da, kao, ali ajde da kažeš domaći, ono, neke idole koje, ono, sve TV stanice pršte, sve radio stanice, znači, na sve strane, razumeš, i idoli kao prodaju svoj najpopularniji, najpoznatiji album u 50.000 primjeraka, a Sinan, brate, proda svoj, ono, najmanje poznat, najmanje popularan album u fazom 400.000 primjeraka, ovako, ono, znaš, Za veće pare. za veće pare, za 5 puta veće pare, znaš. Tako da je to negde ta onako tendencija koju su ti ljudi imali, jedan deo naše scene, ajde da ne krpimo sad celu ono Jugoslaviju, ali da ono pokušavaju da uguše, brate, ovu neku autentičnu, znaš, kao priču i da ta priča to, brate, se ono diže iz blata i, znaš, kao je nezaustavljiva, znaš, ti kad I evo je slušaš tu sad na pesmu, sceni. da, znaš, ali ti kad slušaš, brate, ovu pesmu, ovo je ono bukvalno, mislim, zvuk nezaustavljivosti, brate. Ovo je kako peva Da. ovaj čovek, ono jebote, ruši zidove, razumiješ? Ljušti farbu sa zidova, ono. Mislim, bukvalno, Da, jeste, je, znači, da. meni je ovo, kad sam čuo ovo neki, da kažem, prvi, deseti, stoti put, kao, imao sam bukvalno onu scenu, znaš, iz priče, ono, tri praseta, ono, doći ću i oduvaću ti kuću. Znaš kad im kaže Da, bukvalno, da, da, da. te on Ali, kao ono. ne, ali Kemal nema intro taj kao
nego Da, on samo je samo dođe oduvan. i oduvati kuću. Oduvati kuću, da. Da. I kao stvarno mi je ovo pevanje, ono, brate, oduvati kuću, znaš, i sve po redu, ono. E, Tako ali ja da... bih samo pričao i samo jednu stvar bih rekao zašto ja mislim da stvarno ljudi koji cene, na primjer, vrhunski pop trebaju da slušaju ovo ili rock ili šta god, popularnu muziku. Ne, što je to popularna muzika? Sad, to Da, što ljudi sve je to, misle da je brate, Šarlo pop. Akrobata kao nešto, to je ljudi popularna muzika. Mislim, meni je ludilo zato što ti ova pesma kreće... Ovo je način na koji ja, davno sam pravio mixtape-ove. Ja sam ovako kretao mixtape-ove. Ovako, samo... Yes! Da. Znači, nema tu, brate, mrsomuđenja. Znači, ali, znaš zašto je meni ovo ludilo? Jer taj početak, kada kreće full aranžman, cela melodija, Na, sve sve on, ono, brat, da. bas, svi sintetizajzeri, sve je popaljeno, svi kanali samo idu, to meni znači, to meni stvara u glavi trip da ova pesma postoji i van toga što ja slušam, da je pre toga trajala, a da sam ja samo se uključio u jednom trenutku u nju. Kapiraš? Da. Kao da nema ova pesma, nema početak i kraj, nego si ti samo, kao, ja to zamišljam, imaju bukvalno te pesme, to su moje omiljene pesme, koje ja mislim da postoje u kosmosu, kao jedna od onih struktura u kosmosu, znaš, kao jedna od Da, linija u kosmosu je ova pesma, samo piči. I postojala planeta ili ne, nebitno. I ti samo se u jednom trenutku ovako kao uključiš u taj kanal i čuješ tiri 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 i kad izađeš iz njega, ništa. Kapiraš? Kao da je nezavisna je od našeg timelina i toga da li si file kliknuo play. Bazi, ekipa sa Tarzanije je svojevremeno napravila jedan tekst kao top 5 pevača Južnog vetra. I sad, da ne pričamo o tome kako su ih poređili, nije bitno, ali su oni za Sinana rekli da je to kao poj Arhanđela na kraju vremena, znaš. Ako bih ja rekao da je vrlo precizna stvar, ali ne samo za Sinana, nego, brate, za Kemala, ono, možda čak i više nego za Sinana. Da, Znači, da, da. ovo Nije, ti je to, Kemal brate. je, nije poj, nego je, brate, ono, Ono... poslednji trzaj. da. Znači kao... To ti je ono, ta priča, mislim, o kojoj smo krenuli da se dotaknemo, o tom kosmičkom, znaš, da ti kao iz tela, brate, čupaš ono vezu sa ono stranim, znaš, i da je Da. stvarno ovo onako kao, kad smo pričali, jel te, Odiseji, onda posle Solarisu, da je ovo put u ono strano koji ti se otvara glasom, znaš. E sad, to je ta neka opet ono alhemijska mudrost da ti, ako hoćeš gore, ideš na dole i Da. da ti poznavanjem dubina svoje duše zapravo dolaziš do viših istina, znaš. To je na kraju negde kao i u Danteovom paklu, da on kao siđe u pakao, pa ide do dna pakla, pa onda dođe do centra zemlje gde se to sve ono izokrene i onda on ide sve vreme na dole, ali zapravo kreće da ide na gore kroz čistilište, znaš, ka Da. ono vrhunskim sferama raja i tako. Tako da ti je negde ta ono mudrost koju nosi ova pesma je da to čisto pevanjem, znaš, ovaj čovek, brate, otvara to ono vrata spoznaje kao pevanjem, i načinom na kojom peva, vrate, iz dna ono svog bića, znaš. Ne, ono, bori se, refren, taj ono, kao jebote, ono, ti imaš taj kao neki, u smislu kao, da kažeš kao dekorativni, kontrolisano dekorativni način pevanja u narodnjacima, ovo je kao da to, ali kad krene refren sa tim ono, znaš, bukvalno te, ono, ja sam Jeleni pustio i ona je kao ono, kao dobro, i kad je krenuo to, ona se bukvalno kao, ono, znaš, ima taj neki ono gotovo animalni, Znam, brate, znaš, da. mogu da zamislim ovu pesmu, mislim, meni je ova pesma ono dead metal, mogu da zamislim stoner metal, Da, ili doom. istu ovu pesmu, znači, iz Da. Tool, mislim, Tool ili neki baš stoner metal, ono, sa vrištanjem, Da. ali je, meni je zato nekako kao ta kombinacija tog nekog kao ancient, ono, prastarog vriska ili tog zvuka sa ovom, brate, goa trance, ono, Baticom, da. aranžmanom koji ono, ono, samo tovari, mi je kao, ovo prži ispod, a on preko, ono, ja ne, mislim, Vidi, jebote, pazi, ono, neko nam je napisao u jednom komentaru da treba malo više da pričamo o tome što smo spomenuli, to da je svaka ideologija zapravo
industrijska, odnosno moderna verzija religije ili kao religijske šizme, znaš. Kad smo pričali Dobro. ono o protestantizmu, katolicizmu itd. E pa ovo ti je kao vrlo jasno to kako izlazi iz islama. Znači ovo ti je, mislim, ti Da, ljudi da, što da. su napisali u taj Tarzani, taj članak su napisali, a i mnogi pre toga, da Kemal u principu peva kao hodža, razumeš? I Da, da da, da. čovek ima tu tehniku pevanja, da ima tu, mislim, i taj pristup i onda ako čuješ nekada ono to hođu kako peva, poziva na molitvu, to je u principu to. I Znaš? James Brown, najveći pevač James Brown je bukvalno skidao njihove ove sveštenike A crnačke gospel, iz da, brate. gospel To je cela, sveštenike. da, e, i to je cela Bukvalno, čak i kaza. odela im je skidao neke druge, mislim, Bukvalno i i kako frizure. oni kako oni džuskaju dok pevaju u horu i kako je cela ta stvar. Mislim, jasno ti je da stvar više nego očigledno ima tu religijsku dimenziju, I da je ali da starija od kažem, onoga kako deluje. da, ali čak i da ne kažem religijsku, nego bukvalno versku i svetu, znaš, jer kažeš opet religija kao termin ima veze sa Rimskim carstvom, pre toga, znaš, ne možemo nužno pričati o religiji kao takvoj, a ovo se kači na nešto, mislim, to autentično, brate, kao ono starije od, znaš, Da, starije da, od da. monoteizma, jebote, mislim, starije od ono... Starije od EKV-a. Dobro, to svakako da. Znaš, i sad imaš tu, mislim, genije, jel te, aranžera ovoga, pretpostavljam da je, kažem, ta trojka iz Južnog vetra, genije tih ljudi je da kao zakače brate Kemala koji peva na taj način kako peva i ima to u sebi da će da ti ono jebote peva kao hođa na ovu jebote Goa Trance ono matricu, znaš, koja, mislim, koja počinje kao da kažeš ok, ovo je, ne znam, orientalizam, ovo se oni kače na to, Radio Teheran zvuk je ono sve u redu, znaš. I sad prvi stih kada on otpeva, ti kažeš dobro, da, ajde, ovo je to nešto, sad oni kao grčka muzika, turska muzika, sve je to jasno, znaš. E onda kada krene čovek, brate, to da zavija, kad krene da Dobro. ga ono, tsko, znaš, taj trenutak, ja mislim, bukvalno kada ljudi prvi put slušaju ovu pesmu, a bit će verovatno ljudi koji ogledaju da nisu čuli ovu pesmu ranije, znači, taj, kad ti prvi put čuješ njega, brate, kad ga ono napanji na 12, jebote, od 10, znaš. Ne, I to ali su... nešto meni genijalno, zato što ima dozu, on ima u jednom delu pre, kada peva, samo da nađem tekst, čiji svatovi noća spevaju, da čiji svatovi noća spevaju, čili se Na. tad od sreće, šire ruke da te zagrle, da te čuvaju, čiji svatovi noća spevaju. E, to mi je taj kao ubrzavanje, to odjednom kao sve je ono na bit i onda odjednom, Da. čiji svatovi noća spevaju, kao ispadne iz, malo te ono, znaš, Da, kao, vratite i onda ide, brate, gde je ono, refren čijeli ovde? se ruke, da, pa on ponavlja. Kako ide refren? Čijeli se ruke, pa onda šire da te zagrle, da Da je te to čuvaju. čelice ruke i imate neke Da. kao, brate, ono, znaš, meni je to ono, kako, znaš, kao tornado koji ono Da. se nekako te iznenadi jer je kao neprijatno, kao da je, kao ne pripada modernom dobu, ne bi trebalo da pripada nekom kao proizvodu koji je snimljen na, ne znam, me kapiraš? Korg synthesizer. Da, kao Da. da je neko snimio zabranjeni ritual i onda ga E, bukvalno, bukvalno, brate, ono da. izneo iz pećine, brate, i ti kao slušaš nešto što ne trebaš da čuješ. Pa, jeste, ali bukvalno je to. To je ono zabranjena istina, kao naš zaboravljena istina, u onom smislu da je svetinja kao super realnost, znaš, da je ono zgusnuta realnost, kao to je jedno od objašnjenja svetinje kao pojma, znaš. Dobro. Da si ti kao ovde si se ono otvorile su ti se oči, zatekao si se u nekom svetu, makar privremeno, ko ono osjećaš da je sve užasno autentično i stvarno, znaš, Da. na neki način na koji je ono veći, viši, savršeniji od onoga što si ti mislio da je stvarno pre toga, znaš.
Da. To ti je bukvalno ono otvorena čakra, kao ono, više ne gledam svet na isti način, razumeš? Kao ne, Da, ono, da, više da, da. nisam isti čovek, brate, kad ono, pošto sam ovo poslušao, razumeš? Poslan pošto me Kemal, brate, ko Dave Pa od bukvalno, pa Odisei. da, kao Dave Odisei kada Izle... šibaju one boje i oni kao ono, mislim, ja stvarno, ne, jebote, ja kad sam prvi put slušao ovo, a i mislim svaki sledeći, sam bio to kao Dave Odisei, ono, kao, znaš, kao ono, tope se boje, kao, šta se ovde dešava, Mnogo je znaš, dobar jebote. i kao, ludilo je da je to, mislim, kažem, napravio trio ljudi koji su sve vreme bili tretirani kao neki trash, ono, mongiri, znaš, kao ljudi koji prave ono šund muziku Da. koja je ono najprezrenija kao pojava, znaš, mislim bila u tom trenutku koju su svi slušali jer brate ljudi ovo prepoznaju. Znači ti ono pustiš ovo bilo kome ovo da pustiš, znaš, svi su u fazonu brate šta je ovo, E, to je sad, ajde sad ti meni reci, brate, šta je legitimnije? Znači, možeš ti da obrazuješ, možeš ti da formiraš narod kroz to pritisak vlasti ili kogod da sedne i da kao, da ono, naš, da drka narod sa, ovaj, sa ideologijama i kao šta valja i kako treba i bla. Ali sad ti meni reci, znači, kao, kako može da se kao legitimno uopšte smatra da je recimo, ja ne znam, koji je recimo kao baš, znaš koji je meni bend bio dobar kad sam bio klinac? Bio mi je kao posebno, u smislu ja sam slušao i EKV i ne znam, slušao sam i ove Idole sam baš voleo, voleo sam, ne znam, Sunshine prve albume sam voleo, i, ali onda sam slušao Bijesov. E, i Bijesovi su meni bili kao nešto ipak tvrđe, ipak mračno, ipak bolje. Pa da, jesu ga. E, i kao autentično, i imaju sina, znaš, nekako Bijesovi meni imaju malo taj Kemal Da. u roku vibe. E, ali sad nekako kao, ako ti kažeš, kao ako milioni ljudi prihvate Kemala, Da. milioni, Kao što jednostavno, jesu, da. kao što jesu, kako možeš da kažeš da su Bijesovi bolji ili u smislu da su kao ili kvalitetni ili relevantni ili bolji ili da sad svi treba da slušamo Bijesove koji su, mislim, ja ih nisam slušao, brate, od osnovne. Znači, ne znam sad kako, da bi krinžovao sad, možda ne bi, možda bi. Ali, kao, baš ti treba jedna strašno velika arogancija Pa vidi, da nije tvrdiš tako toliko. nešto, da je kao nešto loše, dok je to kao prihvaćeno od okeana ljudi. Pa vidi, ti ljudi koji tvrde da je to loše, upravo tvrde da je loše zato što je prihvaćeno od okeana ljudi, zato što imaju tu elitističku svest da čim nešto slušaju mase, to ne valja. Naš sad, mase su nužno glupe, ružne, prljave, A, krezube, znači da ono. krenu masu da slušaju EKV, onda bi oni krenuli na narodnjaki. Pa sigurno, da, sigurno. Jer, mislim, znaš, ti kad pogledaš u tom nekom malom šizofrenom stanju 80-ih u Jugoslaviji, da je vlast ono gurala rock and roll, koji je trebalo da bude kao neka pobuna, antisistemski, ovo, ono. Znači, Da. oni su, brate, kao gurali to, ono, Idole, ne znam, i EKV na svaku radio stanicu, a ovo je bilo zabranjeno, brate, ovo je bio pravi punk. Ono što si ti Da. rekao za Brenu, Da. brate, kao ovo je bio pravi punk, brate, ljudi kao sede kući na vrlo ozbiljnoj opremi, ali, znaš, ipak sede kući, i kidaju, brate, i to svi živi ljudi slušaju i vlast to ono gasi kako god može, ali u principu ne može, znaš. Da, Jer da, da, da. previše je dobro, otima se, znaš, kao ovo se bukvalno otima kontroli, ovo ti je ono to kao narod, znaš. Kao ova muzika ti je dešavanje naroda, ono, bukvalno, se sveća te sintagme, ono, s početka 90. Znači, i to je neka ide, mislim, jako čudna stvar da su ljudi, kao kad pogledaš ta komunistička diktatura, koja ti je gurala, brate, to ono neki kao punk u fazonu, ne sad samo Šarlo Akrobata, nego ne znam, Pekinšku patku ili nešto, i to je kao sad Dobro, cool da e, se inače da, to kad ljudi kažu kao da ih nisu, mislim, oni jesu, ja mislim da oni jesu, da se nešto desilo neka promena, pa su posle malo zadavili to sa Gudrom. Ali taj inicijalni je, zapravo je to kao Tito je u jednom trenutku, to jest da li sad, da Tito je bio tad, kad je SKC otvoren i kao Marina Abramović, izvolite. Da, bio je Tito, da. Da, i Bio je sad Tito, zamisli ti, brate, znači, kao vlast, ono, gura neku Marinu Abramović, koja je bila mnogo kuljulik tada, da se ne lažemo, ali mislim, Da, sve da, da. jedno, znaš.
koja je Ne, pazi, bila oni to su to kao. morali jer je Jugoslavija bila na ivici imperija postmodernih, ali su pustili, znači zaista kao pustili su. Ja Pa verujem da jesu, ti brate, to pa nije ne da hteo su da pušta, pustili, brate, nego su finansirali, Marinu Abramović. brate. Pa ne da su pustili, nego su ono, A, jebote mislim, kao, to je evo sve tehnički pare, ono. plasiranje, mislim, Pa tehnički je da. plasiranje, jer kao daš joj galeriju i kažeš izvoli, seci se. Pa da. A mi ćemo kao da kenjamo. Znaš, nešto je fora, tu vlast, u smislu, to je kao jedna ta isto često igra između, na primer, crkve, koju ja danas vidim, da crkva igra sa Pride paradom, gde Da. zapravo jedno drugo opravdavaju. Znači, jedno Da, bez, Pride daje crkvi jednom godišnji razlog da crkva podsjeti ljude da su oni, da to ne valja, i onda izađu popovi, okade Beograd, odnaš, urade sve svoje to. Opet, što se mene tiče, jedno isprazno kao dokazivanje da je crkva kao brani nešto, a Pride da nema crkve bi bio bukvalno da, kita brate, šta manje koga briga. klikova, manje ono, Da, pa znaš, treba ti ništa, i neprijatelj, onda je to brate. jedan kao taj ples, da kažem, dogovoreni, možda nije na sastanku, ali znaju svi oni, da je to prosto jedan tango koji se igra dok ljudi na fejsu stvarno misle da kao, neka panika, ali u stvari svi uzimaju klikove, Pride uzima budžet za Pride, sve to podržano, crkva uzima, da, svi uzimaju sve pare, a mi se svi kao nešto svađamo u komentarima i kao... Da. Pa dobro, vidi, s ništa bih ja rekao da je ova vrsta muzike, mislim i kako je Kemal A peva i ovo je kako su drugi trip, brate. aranžirali, brate, ovo je pravo. A meni je Ovo ovo je stvarno pravo, brate. Ja nemam ovde... ispod i Marine i komunizma i svega, i brate, ovo je... I na šta je tu, da sad vratim priču na ovo tvoje poređenje sa Tulom, kao da ti kada, znaš, slušaš pesme od Tula, koje su to predrkane, prearanžirane, presvirane, sve ono pre, i Da. reči su, vrate, kao do jaja, mislim, i stvarno Kinan kao super piše, nema šta, ali sve tu nekako preterano, dok ti, na primjer, ovu pesmu slušaš i vidiš da su reči u principu vrlo proste, znaš, Da. znači, ovo je, možemo pročitamo, ali mislim su svi ljudi čuli, ajde, E, znaš, ajde kao... pročitaj, zato što ja ne mogu da nađem full tekst, nešto kao da mi Da, fale. kao trokira, ovi tekstovi što možemo da ih nađemo na netu nisu skroz tačni, ali opet kažem, ne menja bitno celu stvar. Evo, znači kako ide, čiji svatovi noće spevaju, čiji li se sada sreće, šire ruke da te zagrle, da te čuvaju, onda ponavljam, čiji svatovi noće spevaju, onda ide, čiji svatovi noće spevaju, čiji li se suzom sreće, oči bude da ne sanjaju, da te gledaju, pa onda to, čiji svatovi noće spevaju, okay, onda kaže to, znaš, sad krene to ono njegovo, brate, zavijenje, mislim, iz dimenzije X, To i čita onda iz ide to. dimenzije. Da, bukvalno, onda to. Čiji svatovi noće spevaju, koli u tvoje kosi, spleo ruke da te zakonuju, da te ne daju. Znači, jako lepo, jako jednostavno. Znači, to je on, mislim, vidimo neka riba njegova koju on voli, jel te, koju on, mislim, nema. Riba koja ga je odbila, koja se udala za nekog drugog lika, znaš, a on ne zna za koga. I onda se on sada pita ko se tako on usrećio, ne. I Da. ovo je nekako neverovatno čisto iskreno i direktno, znaš. Znači, ovo nisu one neke namučene, brate, rep, ono, balade pod znacima navoda, gde je ono kao, ja bi te voleo, ti si kurva, tebe neko tamo maltretira. Ne, ovo stvarno nije to. Lično, ovo je ono kao, brate, lik voli ribu, riba nije s njim, nego je s nekim drugim. Taj neki drugi lik je skroz na mestu čovek, razumeš? Potpuno je on tu, ono, ženi tu ribu da mu bude legalna žena. Sve po redu. I to ono da se eto kao budi. Ovo je, mislim, jako lepa slika, realno. Sad kao neko tu se budi, brate, u snu i ono neće da spava, nego hoće da gleda tu ženu pored sebe. Znaš. Da, fenomen, To, znači da je mislim, voli, stvarno je... znači da je voli. Pa da, i kao, Mislim, znaš, znači kao ono... to nije baš to kao, ovo peva zreo muškarac. Znači ovo peva zreo muškarac koji nije paćos, nego je kao shvatio da je ili svojom greškom izgubio tu ribu ili je prosto kao tako je život se namestio, jednostavno Da, nisu se mečo, znaš kao, jednostavno on je hteo da bude taj koji se budi i sad zna da se neko budi pored nje, da je gleda, mislim što je stvarno sa jako malo reči prelepe scene imate, predivne scene. pa da, neko neće da sanja tu sreću, nego se probudi, brate, iz sna i živi je kao i gleda, naš, i presrećan je što je ta žena pored njega. I Da. stvarno je, znači, ono, čisto, i ti vidiš njega koji niti je kivan na tu ženu, niti nešto kao tu sad pljuje, niti onako samo kao, et, znaš, i Pati, pa iskazuje, pati brate, zato što svoju nije. bol na najpošteniji mogući način.
I ovo Da, je da, sad, da. pričat ćemo više o tome kad krenemo, ali ja mislim da je ovo, brate, ono uputstvo, razumeš, bukvalno uputstvo kako pošteno da patite, brate, kad vas riba ono ispali i ode za drugog lika, ovako, brate, znači, E. bukvalno ti Kemal da, kad ti se to desi, ako ti se to desi, većini se to nekada desi, ako se ponašaj, nećeš da pogrešiš ono. E, ja se slažem apsolutno s tim. Sad možemo da damo neke dating tips za muškarce. Da. Dobro, ovo su post dating tips, ovo je kada više Da, post dating, da, izvinjavam da. se, post dating tips. A to je meni, ćeš ti ili mogu ja samo Ne, ne, svoj reci, primer? reci, reci Pa ne, slobodno. ja baš imam to lični primjer, to da sam bio u kao dugačkoj vezi koja je pukla. Mlađi sam bio, dosta onako nesnađen i zbunjen u svemu tome. I ostavila me devojka i potpuno zasluženo, potpuno legit, znači šutnula me. I ja sam, brate, očajnički, znači to veče kad me šutnula, ja sam ono plakao, kukao, znači katastrofalno, smorio sam se kod dupe. I onda sam krenuo očajnički, nisam znao šta da radim, jer sam kao, krenuo sam da cirkam, pelinkovac, ono, otrovao sam se pelinkovcem, i onda sam očajnički, nisam znao šta da radim, ja sam krenuo da kucam, i osetio sam se tako poniženo, osetio sam se toga, ja sam krenuo da kucam na YouTube-u, kao kako da prežalite devojku. E, ne, i pazi, i nađem na nekoga Amera nabildovanog, ovako, znači kao mali thumbnail neki, nabildovani baje i kao ono vežbaonice kao na Novom Beogradu, neka na ulici. I lik Da. ovako nešto blurovan. I kao kako da preželite devojku. Ja kao, brate, kao ajde kliknem i lik mi spasi život u tom trenutku. Znači, bukvalno je lik rekao, neki batica, ako slušajte, znači, kada šutne riba, znači, treba da gledate sve vaše fotke. Sve fotke vaše da odmah gledate. Slušate i pustite muziku koju ste najviše voleli. I da plačete. I kukate. I da plačete, i da isplačete sve, sve da izbacite, jer je to jedna legitimna ono stvar, to je veza, je jedna ono ozbiljna stvar koja vam se desila i raskid je kao da vam je neko umro, jer vam je umro, jer je otišao, nema ga više u životu, Da. i vi ako to ne isplačete, vi ćete da se tučete po kafanama, vi ćete tamo da haos da napravite, ima da se napijete, se bacite kroz prozor. Znači, mora da se plače, mora muškarac da se isplače, da se izvrišti, da govori, kurvo, crkla da Bogda, puh, pa onda, svetice, moja svetice, sve to, Da, sve sve slušaš. po redu, da. Sve, brate, izbaci, jer trebaš da ispoštuješ gubitak veliki, Da. koji je tvom biću velik, i vredno je plakanja, i zato je Kemal Baja, jer ti daje psihodelično ludilo uz koje se napiješ i vrištiš i plačeš i ispovraćaš i izlečiš se. Da. Dobro, s tim što bih ja rekao da je ovde Kemal definitivno uzme ono high road i ne govori ništa to kurvo ovo ono, nego, znaš, brate, plače, pošteno, kuka, Naravno. ali tako kuka, brate, to kažem, ono ti pokaže put ka, jel te, ono, Ozirisu. Znaš, ja bih to povedao, mislim, sa ono nekom više katoličkom nego muslimanskom, ali opet negde i malo muslimanskom pričom. Dobro. Mislim, abrahamskom, da kažem, zaista, da je to kroz patnju ti stičeš višu mudrost, znaš. Da. I da ti ono to kada patiš, da te Bog zapravo pozvao. Znači, ti si primio poziv za ono da shvatiš nešto što treba da shvatiš i to je način na koji ćeš ga shvatiti. Znači, ti si prosto kao ono, treba da shvatiš ono to patnju kao poziv. Mislim, ne ono sad na avanturu, nego na avanturu nekakvog duševnog tipa, znaš, da ti moraš da se kroz taj način da se ti produbiš kao osoba, da se otvoriš kao osoba, znaš, da izađeš iz zone komfora na kraju. Da. Ono, da E, i mislim, jer zato je dobro, opasno stradanje je... slušati, i zato je ovo doba gde mi samo gledamo kako da ne patimo jako, ja mislim, depresivno A i jeste, ali zato ljudi i punovratno. padaju u depresiju, zato što je sve, cela kultura je takva da ti kao to ne patiš, nego je sve neko veselje, znaš, i Da, sad ovi, ne, i za brate... sve imaš lekove, krka i ove lekove imaš, one lekove imaš, ove serije, top 10 serija koje treba da gledate. Ako ste se malo smorili u životu, Da. gledajte Prijatelje, gledajte Seinfelda, gledajte How I Met Your Mother, gledajte, znaš kao, samo ta histerija, samo da se kao, ono, što više stavi ono uglačena keramika preko raspalog zida, ono, Da, pa koji će da to. se sruši, brate, kao ne drži keramika, nije strukturna, ono, stvar. Da. E da, i ovo je negde meni, znaš, ja sam razmišljao jedan od načina da se razume ova pesma na pravi način, ne možemo sad uđemo u to, ti je to kao
kako ono muški, dostojanstveno, brate, gospodski, da patiš? Bukvalno, Gospodski. brate. Znači, gospodski. Ovo ti je kako gospodski da patiš. Jer imamo nekoliko različitih načina. Ajde, kroz ono pop kulturu, da ne uzimamo Dobro. sad, ne znam, klasičnu muziku ili klasičnu književnost. Znači, imaš najtruliji mogući način za mene. Evo, ako neko ima truliji, neka kaže u komentarima, je ono Cesarica od Olivera Dragovića. Dobro. To je, brate, cringe, ono, samo takav. Mislim, možda je Marina pisala, ali nema veze. Znači, ono, cilega života moje tilo je bez nje, brate, puši kurac, ono. Znači, bukvalno, idi ubi se, Dobro, ono. da, to je To je baš, poznati ono, paćeništvo, ono, minus tri bambija, razumeš? Ono, minus tri duša, znači, kažem. ne, ono, ne, kao, to se tako ne radi. E, onda imaš sada tu, ajde da preskočimo par ovako nekih, srednjih, ono, etapa. Imaš onu Dobro. pesmu koja bi meni bila na vrhu liste da ne postoji ova od Kemala, ono da te Bog do ne volim od Bijelog dugmeta. Pitaju me za tebe. Dobro. Koju Tifa otpeva, mislim, ono, brate, za poštovanje. Znači, Dobro. stvarno mu ga, znaš, i to ti je ono isto pesma da on, kao kaže to, ne znam, zamišlja na kom boku spava ta njegova sad draga što ga ne voli, i onda mu ga ono otčepi, brate, i odlaziš sa njim, znaš. I ti Dobro. vidiš to, brate, čovjek peva kao ranjena zver, ono, u tome, znaš. I onda ga, ono, mislim, spusti nazad nešto mekano. E sad, meni je u ovom, kao Kemalovom slučaju, ko ovo ti je ono, da ti imaš obe stvari, u isto vreme on peva to Čekaj, kao... naš koji je najgori? Nisi spomenuo jedan, mi to nemamo u domaćoj muzici, a to je po meni najgori oblik. Najgore što možete da uradite sebi kada vas šutne riba, ostanete bez ribe, nešto se tragično desi u ljubavi, ono, ili u užu, kao tako intenzivno. Najgore od svega što možete kao muškarci da uradite jeste da pustite Blurred Lines. Od Roberta, Da, brate. kako I se da zove Roberta? misliš kao, ma sad ću ja da, znaš kao, ne, to ovo se nije desilo, ja sam bajer. Puštaš Blurred Lines i kao, he, kao, sad ću ja da, znaš kao, sad ću ja da jebem 20 riba. Vidjet ćeš ti, znaš, ja sam Kvantitetom bajer. nadoknadiš kvalitet, da. E, i zapravo, i niti dovatiš ni jednu od tih riba, i bukvalno se pobiješ sa obezbeđenjem na kraju, dobiješ ozbiljne batine. Što može da ima terapeutsku, jel Što te? U je ovom. bravo to što može da ima Da. terapeutsku, da. E, Ali da. da napravimo, brate, ono crnu reku za ostavljene muškarce, Da, da bukvalno, pa šlopatamo. mislim da je jako potrebno, složit će se ljudi. Znaš, e sad ti, da se vratim na ovu priču što kod Tife, što kod Kemala, da ti imaš nekako tu u isto vreme da neko peva to kao ranjena zver, a u isto Dobro. vreme to ono vrhunski elegantno. I stvarno jeste, znaš, jer ti da bi kao ovo ovako pevao, kao što Kemal peva, brate, moraš da mnogo dobro znaš da pevaš, kao, znaš. Treba kontrolisati animalni glas. To E, to je to. E, to ti je da ti imaš te dve, ono, potpune polarnosti koje se dešavaju u isto vreme. Tu, onu emociju koju čupaš, brate, ono, iz jebote, iz petnih žila, bukvalno, ali da je to kontrolisano, da je, mislim, Artikulisano, da. artikulisano, da, do te mere da ti, znaš, ono, jebote, ti kao ispucate u neku stratosferu, znaš. E, ali samo nismo pričali o tom delu pesme gde pevaju mnogo dobar deo pesme, kada peva A, da. hor muškaraca. Strašni haremski čuvari. Da, brate, to su braća koje te kapiraju, to su Da. Aspurđili koji su isti problem imali. To su svi preci muškaraca koji pevaju sa tobom i koji te kapiraju, brate. Znaš, kao da patiš i imaš ovako ruke svojih predaka Predaka, da. na ramenima koji se klate s tobom, brate, i kao znaju zašto patiš, kao i oni. Mislim, kao E, to je ali, univerzalna muška priča. pa Da kao pazi, da nije sa ženom koju to ti je. je iz rane grčke tragedije, ona priča kada imaš jednog glumca i preko puta njega hor, znaš. A Da. hor je zajednica, to je ono tvoje selo, tvoje pleme, kako god. I onda Da. ovo je, brate, da tebi kao zajednica odgovara pevanjem, jer je Ali ta neka muška, priča brate, ono, jedino oni muška kapiraju. zajednica, da.
jer ja gledam Žene, tipa, ovo teško. ne, ne, ništa, ništa žene, pa mislim kao, jel te, u grčkom pozorištu. Znači, mislim, cela ideja je toga da ti imaš to što kažeš hor tvojih predaka, koji ti podvlači tu priču da je ono što je radio hor, mislim, u grčkoj tragediji na početku, da su oni objašnjavali glumcu, protagonisti, zašto on pati, znaš, to je Da. funkcija hora, da on tu se žali nešto i kuka, ava ja, jadan, stradam, ovo, ono, a oni kažu, pa, stradaš iz, ono, sledećeg razloga, znaš. Da, zato što si I ovo ti kockar. je, da. Si možda pomislio na to. Da, to bi bilo super. Nisam još čitao jednu takvu grčku tragediju, ali bilo bi super da Ja postoji. zamislim novu grčku tragediju Da, sa kao, novim problemima kladionice. zato što si debil, brate. Pukao si pare za kiriju na kladionicu. Da. Šta ti je jasno? E, da, i uglavnom, to je ta neka, ali, znaš, šta je meni strašno važno ovde, da je, imaš tu, bukvalno, opet da kažem, onako, dimenziju svetinje, znaš, jer kada pevaju ti što kažeš, Da. ono, predaka, to je stvarno, ono, jebote, ison, kao, ono, vizantijsko pevanje, gde Da. ti imaš ono pozadinu koju drže ono ljudi koji pevaju i onda imaš ispred ovog glavnog jednog, znaš, kad peva ono, ne znam, Pavle Aksentijević, znaš, koji inače isto super pevač i sve, ono, kao vidiš uvek ide taj ison i onda on kao, ono, njegov glas leti preko svega toga. E, ovo je isto to, samo u muslimanskom ključu, prepakovano kao, naš turbo folk, od strane genijalaca. I to je ono samo, da kažem, izvini, jako važno. Da kada ljudi, brate, kada ljude ova pesma trigiruje, mislim, s pravom, i kada im to ono otvori, naš čakru i ono entu dimenziju i sve, to je bukvalno onaj trenutak koji nama fali u savremenom životu zato što smo okruženi mašinama i zato što smo otuđeni i zato što sedimo u kancelariji ispred ono kompjutera, razumeš, umesto da jurimo životinje u polju ili da, ne znam, kao, na Da. neki način ono rintamo da se fizički trošimo. Znači i na 1001 način kako nas je moderni savremeni život otuđio od suštine, ovo ti je povratak u tu suštinu, znaš. I zato je što ti kažeš ono neprijatno, jer je odjednom ono koncentrat, brate, istine, kad te Koncentra, pukne da, cela. rađaš se prebrzo. Znaš, prebrzo Pa si da. iščupan iz ove kolevke ono sigurnosti. I ne, i meni je zato meni je isto taj kraj mi je toliko dobar. Znači, sam kraj je gde on više kao mumla nego što Da, peva, kao to je brate genijalno. Da, da je to je to kao onako se otima s, da. kao, znaš, kao odlazi u maglu, kao nekako je, znaš, kao ostaje samo emocija, znači kao više nema ni reči, nema tu više šta se formuliše, ostaje samo taj, jer nekako si imao taj kao to kao Goatrends početak, onda kao narodnjak, pa onda poludi narodnjak, on Da. eksplodira u trilepe, i onda hor koji je još stariji i onda na kraju samo što ostaje je ta prvo pevanje, a to je bez reči, bez, znaš, kao pre nego što smo znali jezik, mi smo pevali, mislim, i pre nego što smo, Ovo ti zato je... što ti za pevanje ti treba kao ba, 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 mislim, kao zvuk, bilo kakav. I onda nekako degradira, kao da unazad ide pesma, kao dublje, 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 dalje, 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 i na kraju dolazi do prvog pevanja, a to je... Pazi, ovo je osjećanje koje se otima rečima, koje se otima verbalizaciji, E, bravo, koje da. se otima konceptualizaciji. Znači da je on to kreće što ti kažeš kao neki atavizam, a koji je zapravo put ka višoj sferi, da on ono kaže to, znači to što hoće da izrazi više ne može, brate, rečima da izražava, nego izražava to čistim pevanjem ili Da. plonjem, znaš, ali to... On je ostao bez glasa, onda su njegovi askurđili preuzeli da dopevaju i onda su svi ostali i onda na kraju je samo ostalo. Pazi, ja da znam da ovako pevam, kao što nažalost ne znam, kao to da me ostavi neka riba, razumeš, i da ja sad tu patim ovo ono, ja mislim da je najpoštenije da ti odeš toj ribi ispod prozora i da je ovako, brate, pevaš ispod prozora dok nju unutra pamprči taj novi lik. Milice. Znači, dok nju, brate, trasluči taj novi lik koji je kao skroz na mestu čovek zaljubljen u nju, ti dođeš i pevaš ovo ispod prozora i ono, uradio si najviše i najbolje što si mogao, razumeš. Do jaja. I to je, brate, škola za ono kako
kako ljudski patiti. Jer, znaš, nije, stvarno nije ni strašno, ni sramotno, ni ovo, ni ono kao patiti, nego treba to raditi na pravi način, ja mislim. I ova Ne, pesma ti ja pokazuje mislim da... da to treba, da, ja mislim da to treba, ja mislim da je najgore što možeš da radiš jeste da kriješ svoju patnju, da bežiš od patnje, da to ti stvara ono čireve na mozgu i da Možda je jednostavno najgore kao... da pišeš, brate, poeziju koju na kraju završi na ono Facebook grupi citati za bernike, ne znam. Ne znam. Super je. Znači, tu su grupu gasili ne znam koliko puta, zato što su neki pesnici, jel te, bili uvređeni da vide ove svoje uretke Da me kako se zajebavaš. pojavljuju, ne, neozbiljnije, kako se pojavljuju po ono 30. put, pa su, ne znam, to, ono, blokirali grupu i sve. Ali u principu je to najgore što možeš da radiš, je da pišeš tako neke bedastoće, i da onda pokušavaš da zaradiš pare od toga, ali ovako nešto je, ja mislim, ovo treba raditi, brate. Da, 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 Zbog da. sebe, zbog, ono, znaš, E, zbog ali svega. sad ti meni objasni, zašto ti imaš, na primer, recimo, Tool ima, ne znam, onu pesmu Schism, Schism, Da, skizam, da. Schism. Koja je isto kao tom nekom kao razdvajanju kod para koji se kao dislocirao, odnos koji se dislocirao i ne može više da se kao, ono, ne mogu ljudi više da se dohvate. To smo, ja mislim, možda u Solarisu spominjali nešto, ja Da. barem. Ali taj kao moment, sad kao, ti s jedne strane imaš kod Tula taj kao, kako bi rekao, znaš kao, baš je to kao, protestantima treba mnogo rada da dođu do toga. Znaš, mnogo, Pa mnogo više rada nego u Južnom vetru, i mnogo više, da kažem, znaš, u smislu čak i zvučno, recimo, ja kad slušam, ne znam, Lateralus, meni je muzika, kad bi izbacio reči da. Kemala, kad bi pretvorio Kemalove tonove samo u ono, samo da to Ništa rade, ne bi izgubio, brate. ništa ne bi Bukvalno, izgubio. da. Znači, ja bih voleo ovu pesmu da Kemal, ne, on nije živ, verovatno. Jeste živio, da, dobro. Živ je, jebem. Da. Treba ga istimati da oizmumla celu pesmu i da dobije, i da pogazi Tool, brate. Da. Zato što ti imaš u Lateralusu, na primjer, Tulovom, koja je kao ludilo pesma. A, brate, tri slave i dve, ono, dva rođendana, brate, 18-a, i ispraćaju vojsku, ono, u pesmi. I pesmu koja je kao o kosmosu, potrebi čoveku da se uzdignu transdimenzionalno biće. I uopšte, meni je Tul strava zato što je to da kažem, jedan od ozbiljnijih pokušaja protestantskog društva da bude spiritualno i to na Da, njihov da, da. neki način. Znači, i ti imaš stvarno Tulu, brate, kad krenu one solaže, stvarno te malo podigne. Znači, Da, sigurno, nije da da. nisu uspeli, ali uglavnom ti sad imaš taj kao pokušaj kod Tula da se to uradi i imaš ovo isto koje kad ogolim ovo, meni je ovo ludilo zato što on tebi priča o jednoj vrlo, kao Solaris, znači priča ti na jedan vrlo ljudski način, kroz jednu vrlo ljudsku situaciju, nes izgubio sam ribu. Znači, pazi ti tu temu i temu Tula. A Da, oba se koriste kosmičkim, da kažem, ovi Fibonačijevim, čime da. Da, god, ovi sekvencama, islamskim arabeskama, brate, u muzici. da. I oba kao idu kao ka tome, samo što je tema jednog ostavila me riba. I meni je to nekako genijalno da ti kao jedan to kao transcendentalni Goa Trance ubacuješ nešto tako kao obično. Pa cela je poenta, da se A vratimo na tu to je poen. priču, Da. da Zato što kao... u tim situacijama si ti, što si rekao, kroz tu patnju zapravo konektovan sa čovečnošću. Znaš, e sad, da se vratimo na taj tool što kažeš i njihovu pesmu, ono skizam, odnosno šizma. Šizma u principu znači odvajanje, znaš. Da. I to kako su se odvojile prvo Rascep. rascep, da. Znači, kako su se prvo odvojile katolička i pravoslavna crkva, pa posle protestantska i katolička, znaš, i onda sad imaš tu opet njihovu ideju da oni tu nekakvu veliku dogmatsku religijsku priču spuštaju na nivo ličnog, znaš, i da ti Da. sada kroz to svoje cepanje, kada te ostavila riba ili si ti nju ostavio, nebitno, ali svejedno patiš, znaš, jeste se tvoja duša pocepala na neki način
Da. jer si se odvojio od voljenog bića. Znači, znaš, i jeste nekakva ono to šizma i za tebe je to lično, ako si mnogo voleo tu ženu ili ona tebe, nebitno, za tebe to jeste ono kosmička tragedija, razumeš? Da. Mislim, stvarno jeste i kao to ljudi kada to im se desi da budu ostavljeni ili ne, neka takva ono tragedija, znaš, tebi je to najveća patnja, najveća bol, to je tebe ništa drugo ne Da, zanima, znaš, mislim sad da li ono rat u Jemenu ili nešto, zvuči ružno, da. Da, trenutno stvarno jeste rat u Jemenu, ali da, da. Da. znaš, mislim, tebi je veća, izvini, tebi je veća ta tvoja tragedija i to tvoje stradanje nego ne znam šta, znaš. Da, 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 da. I stvarno jeste ono to što kači tu sa svoje protestantske strane i Kemal sa svoje pravoslavno-muslimanske strane, da, znaš, kosmička dimenzija ličnog, da kažem, plana, znaš. E, i zato je meni, ali zato je meni strašno moćno to, baš taj aranžman, da ti imaš taj neki kao preko glas koji je kao to star, a da ovde, brate, ide bukvalno trens. Znači, ja sad ne znam, ne mogu kao dovoljno da naglasim ljudima koliko je ovo trens aranžman. Meni je samo ovo kao najveći nekako, kao stvarno je podsjećanje kao koliko je bitno da slušaš muziku na svom jeziku, u rečima. Jer kao, Strava je Tool. I mi smo se naštelovali na engleski. Mi ga kao znamo, brate, ono, kao, skoro kao pa svoj jezik. Ali posebnu snagu daju reči kada ih neko vrišti Domaćim. na domaćem. Naš, Da. jer je nekako je kao tu je lik, kao i on pati, tu je, tu. Nije kao neki Maynard, brate, koji ide kod Joe Rogena, razumeš? Da. Koji pati, ima Da, vinariju, da čovek im priča o se svom vinu, da. da priča o svom vinu. Mislim, naš, mislim, ovo je kao Kemal, brate. Znaš, mislim, Znaš svako je zašto je imao meni Kemala u super? životu, nekako je... Znaš zašto je meni ovo super za, ono, da bude na domaćem jeziku? Baš zbog tog trenutka da se ono, njemu u jednom trenutku reči ono, otimaju, odnosno Da. njegova se emocija otima rečima i prevazilazi ih, znaš. Da. I odlazi u nešto veće, više, transcendentnije. Znaš, ovo je stvarno ono, transcendentnost, mislim, u muzici, kao da ti ono, šibate ka višem, ka onome što se ne može izraziti Da. rečima, nego se može Može izraziti samo otpevati. izdavanjem. Da, Samo se može može se... otpevati. Da, može se otpevati, ali ne može se reći, znaš, i to je jako važno, da ti imaš taj deo pevanja koji nije ono verbalni, nego je prosto pevanje, znaš. Pa da. I da Ne, on meni je ono to negde, ulazi u meni... to, brate, da on ulazi u to, kao što si rekao, kraj pesme, koji je za, na pravi način finale pesme, je da on Da. ne peva više rečima, nego to, brate, mumla, ali je to mumlanje ono ekspresivnije i tvrđe i dublje od svega što je izrečeno rečima prethodno. Da. E, to inače ima jedna jedina pesma od Tom Waitsa u kojoj je meni jedan od omiljenih momenata bio neka jedna od njegovih onih klasičnih kao ja sam pirat s jednom nogom i rum pijem i patuljci igraju sa mnom i šta god, ono, iz taj njegov Tom period. Waits, da. Tom Waits peo onaj kao njegov srednji period, Da. plava faza i to jest dwarf faza. I uglavnom, ali šta mi je bilo strašno kod te pesme, što on to ide, ta pesma, moram pitam ortaka da li se seća koja je, ne mogu što nađem, ima previše pesama. I uglavnom, i to ide ta njegova šklopocija od to ono svirano na kostima i čemu god, i na kraju, kao on nešto peva Deres i samo odjednom na kraju kaže i završi se. E, to mi je taj moment, samo što je malo trulije, jer je to Tom Waits, pa je to sad kao pozeraj sa, naš, Da. mislim, cringy je, bi ga sad iz, kad si klinac i ludilo, ali kad si matur ti je malo cringy. Ali to je taj kao neki, baš to je kao kada ostaneš bez argumenta. Da, onaj trenutak kad shvatiš koliko je Tom Waits zapravo predizajnirana pojava, brate, i koliko je Da. neverovatno dobro obučen i kao, mislim, okej, okay, ali da, cool je on na svoj Da. način. I jedna stvar koju ja stvarno hoću da spomenem vezano za ovu pesmu, evo, ne stižem do toga uporno, da je ovo jedna od onih pesama, kao što je recimo od Zorice Brunslik, ono, A tebe nema, koju niko, brate, ne može da otpeva ovako, osim Kemala. Ono, odgovorno tvrdim, nemam nikakve dokaze za to, nemam nikakvu muzičku ekspertizu, apsolutno se ne razumem, brate, ni u pevanje, ni u muziku, ne znam da čitam note, zaboravio sam iz osnovne škole šta sam naučio, ali ovo, brate, niko ne može da otpeva kao Kemal, nema šanse.
Znači, kada gledaš tu pesmu od Zorice Brunclik, to A tebe nema, to peva neka klinka u nekoj emisiji, ne znam, Zvezda peva ili šta već. A tebe nema, Neka mlada ono, žena koja isto kida kako peva i brate riba ga ono ošuri i peva iz petnih žila i ono pucaju joj membrane i opet ga ne otpeva brate ko Zorica Brunclik, razumeš, jer kao ne može ono. E, meni je da. ovo jedna ta ono, od retkih kategorija da ovo samo on može da otpeva brate. Znaš, ali to je kad neko ima taj ono sklop neverovatnog talenta, emocije da ovo iznese, da razume, i tog, brate, ono, stranog ludila u sebi. Znači, to su, mislim, jako se retko jedna od te tri stvari desi u čoveku, a kamoli sve tri odjednom. Da, I da izgleda kao Kemal, kao iz trećeg oka neka pojava. brate. Ja, sad ću ti reći jednu stvar Vidite, koja se ona meni glava desila. sa ovog albuma, onaj, bukvalno je čovek sa kavera za treće oko je. Da, evo, kad sam ja bio jednom u Skadarliji, ne znam, tu su mi bili neki gosti iz inostranstva i ajde kao da ih vodim u Skadarliji, ovo je turističko iskustvo. I sad priđe nama tamo muzika, jel te, oni ljudi, kao ajde, ne znam, šta hoćete da vam pevamo? I ja reku, ne znam, ajde, pevajte vi šta hoćete. I oni, i sad lik onako, znaš, a neki prilično ne baja, onako kao što i očekuješ da ovaj debeo lik i kao, sve možemo, ajde, kao, sve može, oni sve znaju. I ja sad, ajde, tu malo isprnem drkađe, reku, dobro, ajde, ako sve može, pevajte, čiji svatovi? E, to ne može, reku, jebi ga, ono. Ne serije. E, ozbiljno, da. I onda sam mu rekao, pevajte ono od Zorice Brunclika, tebe nema. E, ne može ni to. E, rekao, dobro, brate, ajde, pevajte ono, nisam te se nagledao. E, ajde, to može. Znaš, pazi, čak i ti likovi kojima je ono pevanje, mislim, profesija, jel te, i koji pevaju ono sve, ne mogu, brate, ovo da pevaju kao. A, dobro, zato što verovatno zvuči idiotski. Pa, prvo, zato što ne mogu. Drugo, da, znači, svako, pazi, mogu ja ovo da uzem da pevam, ali, znaš, stvarno neće dobro da zvuči. Drugo, da uzme lik to da peva, potrošit će se grlo za to veče, znači i za naredne tri večeri, razumeš? Znači, Ako je mislim, pošten muzičar. pa da, kao, i to je ono, mislim, to je bila priča za Bijelo dugme i Tifu, jel te, da on kao peva čovek, ono, iskreno iz srca, i ode na koncert i, brate, ono, ošuri prve tri pesme i onda posle, znaš, ono, ode mu glas, ne može dalje da peva na taj način, Da, znaš. da, da. Jer stvarno ne možeš, brate, ti ono, kao, sve daš, ono, to na početku i posle jebi ga. Da, Tako da, da da. ovo je ta vrsta muzike, ono, znaš, sad s jedne strane imaš tu ono da to traje u večnosti, jer, znaš, kačiš se na tu kosmičku, jel te, dimenziju, a s druge strane, ako to kreneš da pevaš u fizičkoj ovoj dimenziji, brate, pući će ti grlo za 5 minuta, da si ne znam kako, znaš, ono, nadaren je to. I sad, znaš, postoji ona pesma od Bajagije, nek svemir čuje nemir, gde je Bajaga, ono, znači, potrošio kilo dopa, razumeš, da bi došao do toga. Do toga. I mislim, pesma je o dopu, jel te, da se ne lažemo. Znaš, ovaj lik to radi bez te vrste Pomoć. stimulacije, pomoći, da. Da, da, Tako da, da, da. eto, to je meni, ne znam, ono, evo, ali imaš ti nešto da dodaš Ne, ovo? nemam. Ja bih samo to rekao da u principu da bih voleo da ljudi to koji vole, bukvalno da ljudi koji vole Tool puste Kemal. Znači, i kao i ono, nekako se trebamo da napravimo taj jedan, ja bih voleo da napravimo jedan video, gledao sam neki dokumentarac o EKV-u i generalno ili možda kao o muzici uopšte, kao kako da se zapravo treba mnogo opustiti, da je taj kao elitizam u muzici je po meni jako dobra stvar kad si mlad. Znači, to kad si mlad je Da. super je biti, zato što ti onda stojiš, misliš da stojiš trenutno. Jim Morrison je najveći pesnik koji je ikad rođen i onda ako imaš posle 40 godina i govoriš Jim Morrison je najveći pesnik, jebi ga. Propuštaš, u smislu možeš to da Jebi tvrdiš, ga. ali propuštaš prosto kao propuštaš jednu ono lepezu, beskrajnu lepezu muzike u kojoj možeš da uživaš. I zato možemo baš da pravimo ta neka kao sumanuta poređenja, da pronalazimo te neke Pa da, stvari. sigurno, znaš, Jer ali su to samo ja ista bi... iskustva, to je bukvalno isto iskustvo i čak se za neka može reći da su i kvalitetnije od nekih koje smo mislili da su vrhunska, jer su jednostavno bila prisutna u medijima.
I To je kako ovaj i shvatiš ono i kao ateista, ako si ateista, da mi imamo duhovnu dimenziju našeg bića, našeg postojanja da. i da te neka vrsta umetnosti vodi ka tome. Znači, neka Da. vrsta umetnosti ne, neka da, neka te vodi tome jako uspešno, razumeš? Neka te, brate, lansira iz bre, pustiš ovo, tiri, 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 i ti si Da. tu, brate. Bukvalno si kao Da, već si veci u tu, da. kosmičkoj reci, brate, patnje Ali, pazi, šta i je drugo ono, Goa kad... vodopade, ode, jebote. Da, znači ti si spomenuo Go Trends, jeli, pa šta je to drugo nego deo te neke New Age ono priče Da. da mi tražimo za ono duhovnost u Da. ovom svetu koji je ono to hiperproduktivan, hiperkonzumeristički, znači, znaš, da se samo radi, da se radi i radi i da se to otuđeno od sebe. Ceo taj New Age pokret je, mislim, koliko god bila jedna postmoderna splačina i da ne ulazimo sad u to, ali je u principu neki pokušaj da se nekakva duhovnost aktualizuje, znaš. E Tako je, sad, svako i je upravo tu... to korišćenje, kao narodnjaci, korišćenje ekstremne tehnologije, znači bukvalno GoTrends zvuči potpuno sintetički, to jest zvuči, on je proizveden na nenormalno sintetički način, ali nekako kad je dobar, jebote, zvuči organski. Da, ubode me, Jako znam. zanimljiv žanr koji nekako kad ga vrhunski baje rade, ti bukvalno dobijaš kao te strukture Fibonacci, šta god hoćeš, daj mi te, Da, bla, da. naš Te kao pitagorijske istine, da, to... pitagorijske istine ili šta god, i kao ti slušaš trends, ono čak i kad je lame, kad ima one ubačene kao one shit ribe koje preko seru neke semplove, nekako svejedno je to nekako naš ima naš, može se reći da je ono zanimljivije od Taylor Swift, Da, dobro, brate, da je ono. naš ili Jedan od razloga zašto ta riba krivom kurcu ne valja, izvinjavam se svim njenim fanovima, ali zato što je to toliko ono preproducirano i oprano i mislim lišeno svake autentičnosti, znaš, to je, Da, mislim, daj. to je jezivo. Ovo ti je, brate, Možemo imaš da lika, analiziramo jednu pesmu Taylor Swift. Uzmemo bilo koji pa ako, random hit. ako hoćeš, da. Ovo je lik, brate, koji je to ono uključen na kosmičku matricu, brate, i koji peva stvarno, znaš, na način na koji nisi znao da može da se peva. Evo, ja sam prvi put čuo Da, ovu da, da, pesmu da, da. pre možda recimo 2 godine. Znači imao sam koliko, 38, 39 godina i mislim, znaš, šta sam sve poslušao od muzike u životu do tada i šta sam sve ono aktivno slušao i koliko kvalitetnih stvari, koliko đubreta. Znači nisam znao, brate, da može ovako da se peva, razumeš? Da. Kao ja, evo, nisam znao, neko možda jeste ko je bio izloženiji tome, meni je ovo bilo otkriće u tom smislu, znaš, i kažem opet, kao nekome ko se bavi književnošću i tim stvarima, poezijom, jel te, da ti imaš tu neverovatnu ekspresivnost pevanja koja beži, ono, rečima, znaš, i to je Da. stvarno nešto što bi ja da podcrtam, da ti toliko možeš da iskomuniciraš ono samim pevanjem bez da si jednu reč rekao, znači da te to provede kroz celu onu lepezu i osjećanja i stanja svesti, i shvatanja, znaš, da shvatiš ti da ne mora misao da se verbalizuje, nego može da postoji mimo reči, znaš, i ne Ja samo zato misao. preporučujem ljudima da slušaju muziku Tuarega, brate, koji pevaju na nekom ono kvazi arapski miks, neki, brate, ono, jezik. Arapski neki naglasak ili dijalekt, ali vi bukvalno pustite Tuarege i, brate, znate o čemu pevaju. Da, Znači, to. bukvalno pustiš muziku i kao kapiram, kapiram. Znači, kao ne čujem ja Milice, ljubavi moja, što mi se nisi javila, što nisi dogovorila na SMS, ali čuješ, bukvalno ga čuješ, znači kao imaš uši, jebote, kao čuješ po glasu i tonu, da ono, Ma, sve ti je jasno, brate. sve ti je Jasno ti je na jasno. onom planu gde treba zaista da ti bude jasno, znaš. Da, brate, da. Ali to je to. Ja moram da palim. E da, ajde, zatvaramo. Ništa, zatvaramo. Hvala ti, Borise, Slušajte što si ljudi. bolestan izdržao. Da, moje zadovoljstvo. Slušajte ljudi Kemala, slušajte ovu pesmu, stvarno je izuzetna, pa se pričamo uskoro. Da, pratite Borisa na Ćao. Persian Person page Facebooku i Persian Person Instagramu. Za mene imate linkove svuda. Mi se vidimo uskoro. Ćao! Ćao.